Nemanja se plaše kiše. Pokušali smo da snimimo vlog, tako da ono, 12 parcijalnih ili ti 2,5 prava ponavljanja. Što smo kupili, što je Nemanja izabrao za 3000 dinara. Pritom, da vidite moje početno stanje, oni bukvalno nisu svesni šta mogu da naprave od tog tela, ali šta je problem? Koji se nadaju ko mora da dele, baš mekani karakter, i kao gutaju metane, ovo ono. Da, određene stvari tipa ne mogu da se postignu bez hemije, ali ja sam samo jedan klinac, onako normalan, običan, koji je bio uporan i koji je bez jednog mišića na telu i zamišljao kako imam biceps, rame, grudi, ovo ono. Nikad neće napraviti ništa. Da li je teško? Teško je. Ako nešto hoćete, morate se boriti. Ima li smisla? Zašto su svi ti ljudi otišli odavde usaljenim principima površnog društva? I to je to. Zato što nisu morali to da urade, pogotovo većina njih koji su pravili lovu i bez toga. Pričam ono što mislim i boli me s**ka. Oka nije plaćena reklama. 9:20 uveče, brate, unosimo, koliko ima? 180 mg kofeina, znači nema ništa od spavanja, brate. Imamo je 40 minuta sve da gledamo telefon i to je to, ***ga, brate, nema svetke. Vidjet ćemo da ugasa u teretanju. Nismo stigli ranije, Nemanja se plaše kiše, a napolju je ono smak sveta. Tako da evo u 9:20 treba se zagrejemo ono naše i krećemo rame 30. Samo popije malo da se, brate, da dođem sebi, brate. Pošto sam čekao Nemanju da smota 36 cigara i da ispuši nekih 10 onih, ono, džubreš se greje, pa kao ono. Nećemo da reklamiramo to džubre, ajde. Ono naše, zagrevamo se, letenje, zadnje rame, bučice, letenje sajla, predručenje, 30 sa čela i 30 iza glave, znači ne menjamo ništa. Gledamo da ga spakujemo u sat vremena, realno, da ne zaglavljujemo baš za jedan. Ovo je ono zagrevanje koje vam ne služi ništa i ne trebate ni da gledate. Standardno da zagrevamo malo laktove, zlobove, pa ćemo da idemo radnu seriju. 4 serije letenja. Još ćemo sa 20-20 da uradimo 4-4 i onda ide radna sa 24. Pokušali smo da snimimo vlog, tako da ono. A vidjet ćemo da sad snimimo ovaj kao full day of eating, da vidite kako to izgleda. S tim što, kad vidite realno kako mi izgleda trening, verovatno možete da pretpostavite koliko je to inspirativno za gledanje, ali bitno je da daje rezultate, a? Kao pa desuti, da idemo 4-4. Sreća da čovjek ima gimbal pa mu radi stabilizaciju, pošto na ivici je da pogine već treći put. Trebaju nam 24. Tu ćemo da radimo, da ne smeta. Pa ćemo da ih vratimo. Dobro, svakako bolja priča ovo. Posle 9. Što se tiče ljudi, ono. Juče je bio pakao u 7 uveći. Ali dobro, ono, krenuo je mart, realno ljudi treniraju, bret. Spremanje za let. Imao sam to, tipa, ono, kad sam krenuo u teretanu, pa tih prvih, ono, 2-3 godine, u smislu kao da ga stegnem pred leto, ali posle toga nekako se izgubilo sve to. Probamo da uradimo 12-12. Van. 12 parcijalnih ili ti 2,5 prava ponavlja. Što bi rekao naš brat. Ja. Čitam komentare, zanimljivo mi je. Hvala vam svima, ono, koji stvarno podržavate. Hvala i vama koji ne podržavate.
Ali dobro je, zanimljivo je. Ima svačeg. Biće možda i više, vidjet ćemo kako bude išao kanal. Ali dobra je priča. Još malo da odmorim, brate, znaš da mora se razvodim 15 minuta, ono da bi ušao u priču. Moram da vidim nešto zanimljivo, ili on. Nismo se spremili. Zvara se. Čekaj da vratim. Prethodni trening se gledali, on imao se neki zeleni šort. To je taj iz... Što smo kupili, što je Nemanja izabrao za 3000 dinara. Ovaj šort je od 800 dinara. Pa tad recite ko je pogodio. Ovo je prava priča. Ali dobro, Nemanja to bira, brate. Znamo koga da ne sluša. Sad 20, brate, da probamo 20 puta. Ubiće me ponavljanje ova, brate. Devetnaest. Ono što... Mislim, ne kažem da ranije bilo kao nekako racionalnije, ali danas koliko u stvari bada dostupnost svega, koliko u stvari ljudi nisu svesni sopstvenih mogućnosti, u smislu onoga šta mogu da naprave, nije bitno da li je trening, škola, posao, šta god. I onda, ono što vidim generalno u svetu fitnessa, uvijek je moment kao osporavanja ili momenta onoga prebacivanja, kao hemija, ovo, ono, na. Mislim, to se vrti od uvek, u smislu to je postojalo i pre 15 godina. Ali kao, mislim, kao ja sam ono video na sopstvenom primjeru za, znači ako sam krenuo 2007. da trenujem, 3 godine kasnije, realno, znači sa 15 za 18 godina, naću vam negde slike kako sam izgledao, tip 17,5-18 godina. Da vidite u stvari, pritom da vidite moje početno stanje i ono tadašnje stanje, u smislu sa 18 godina, i da vidite u stvari šta čovjek može da uradi, pritom, nisam imao neko eksterno znanje o hrani, niti sam imao neko znanje o treningu, pogotovo kad sam krenuo, onda kasnije kroz vreme pa kao nauči nešto čovjek, ali generalno sigurno sam godinu i po dana vrteo neke gluposti, ono, slušao tamo šta mi kažu po teretani i sve. A kamo li sada kad imate toliku dostupnost informacija i pristup svemu tome, ja mislim da čovjek za 2-3 godine, bukvalno, pogotovo sad klinci, ajde na primjer, ali svako, ali u tišini klinci, tako 15, 16, 18 godina, oni bukvalno nisu svesni šta mogu da naprave od tog tela, ali šta je problem? Problem je jebena disciplina. I onda kad ne može se veže 3 nedelje, onda je lako pričati. Nisu svi takvi, hvala Bogu, ali onda je lako doći i reći da, jeste, kao hemija, jeste, ovo k***o. Ko je hemija, tečko? Evo ja, brate, sa takvim karakterom, čak ni hemija, koje god, neće pomoći, brate. Znači, ja sećam i tad je bilo, brate, onih pratića po teretani, koji se nadaju ko mora da dele i kao gutaju metane, ovo, ono. Brate, kakva je to građa, mislim, znaš, to nije građa, brate, to niko ne želi tako da izgleda. Ne kažem da sam ja preper to kako neko treba da izgleda, kao 120 kila. Ali kao, barem vidi se da treniram, realno, ne može niko kaže da ne trenira. Ali te građe, to, napumpanih balona, onih, helium i to, budalaština. Tako da, nije ni ta hemija kao neka magična pilula, sad kao, paf, sad ćete, mora opet da se posluči hrana, trening, sve. Tako da, mislim da je stvar tome da promenite kroz vreme, kroz različite odluke, promenite vaš mekani karakter. Drop, idemo 16, 14, 12. Can't turn back now. You know that there's no room for doubt. No, we can't turn back now.
Išli smo od 20.15 van. Idemo vamo na zadnju staju. Na zadnje rame sa staju. Ne znam šta pričam. Morate malo da redefinišete vaše kriterijume, zato što da, određene stvari tipa ne mogu da se postignu bez hemije, ali primjer, Chris Bumstead, za njega vjerojatno svi znate koji se bavite ono teretanom i sve, tako čovjek ne može da izgleda bez hemije realno, ali mnogi ne mogu ni sa svom hemijom ovog sveta, očigledno jako mali broj može, ali ne priču sad o kao kvalitetu njegove strukture kao mišića, građa, tela i sve, o tome da je klasik šampion pet puta, nego pričamo o momentu da kao da hoćete da pređete taj stepenik kao od neke dobre kao građe u smislu sportsko, teretana, ovo ono, neka građa, da biste došli na taj nivo, da, realno je da morate da uzmete hemiju, ali ni to vam ne garantuje. Čekaj, izvini, brate, ono, ni to vam ne garantuje da ćete izgledati tako, ali u svakom slučaju, morate da budete svjesni da, kao, na primjer ovako, ja treniram, e, pa radimo, možemo se mijenjamo, brate. Ajde, uradimo. Povećali smo na 32, radili smo prošli trening 27, 16, 15, 15, što znači da realno već možemo da dignemo kilažu, da radimo 10 do 12 ponavljanja, ove izolacije uvijek tako, tako da sad idemo s 32, 12, 12. Da, suština, da skratimo priču, što ću vam kažem. Ja sam samo jedan klinac, onako normalan, običan, koji je bio uporan i koji nije slušao ljude kao što su ti koji pišu, da kao ne možeš da izgledaš kao bez hemije, ne možeš ako ne jedeš ovo, ne možeš ako ne uzimaš ovo, moraš da piješ ovo da bi... Pa evo, ne mora. Ne mora. Ne sad, ne mora. Ja mislim da od 17. godine sam ove građe, samo sam možda imao 20 kila manje, i onda svake godine bilo kilo dva gore i to je to. Tako da ne mora. Ako mislite da mora, ok, ali samo shvatite da ste postavili sami sebi limit na tome da ok, dajte mi primjer kako može kao bez. To su sve gluposti, to su limiti u glavi. Znači, krenuo sam u teretanu s 15 godina i gledao snimke tipa tadašnjih bodybuildera 90-ih, kako želim da izgledam, stavio sam do gledala bez jednog mišića na telu i zamišljao kako imam bicep, trame, grudi, ovo. I evo, gdje smo došli, šta? Ok, daleko sam ja od Chris Bumsteada i bilo koga od njih svetlosnih godina. Ali, zadovoljan. Tako da ono, razmislite malo koga ćete da slušati. Ove kese za mleko, koji vam pričaju o mišićnoj hipertrofiji, ili ćete jebeno da stisnete zube, da uhvatite tegove i da se pojavljujete svaki dan. I nije stvar ovoga sad, kao ja sam sad uzeo da snimam za YouTube, ali svi ljudi koji me znaju, sigurno možete da nađete, ako ste iz Beograda, možete da nađete neko ko me zna, ono, i lično i sve. Pitajte ih, ako me znaju iz perioda kad sam imao 18, 17, 16, 22, 25, 28, jer to je razlik što je ovako izgledam 15 godina. Nisam došao i za 3 mjeseca napravio sebe od sebe ovo i došao da vam palamudim u ne znam čemu. Ne, nego imam kontinuitet koji stoji iza svega ovoga. I to je najveća razlika. I zato sam uvijek govorio koji kurac izgledaš dobro 3,5 nedelje godišnje, kao tipa spremaš se za takmičenje. Koji si bodybuilder? Ti si kurac na bicikli, generalno. I takve ljude ne priznaju, zašto ozbiljni bilderi. Čak i kad su kao u off sezoni, brate, on mi izgleda kao bilder, a ne izgleda mi kao pekar, ono tipa 9 mjeseci godišnje. I onda, to je to vaše
izroka se hemijom i onda kao izgleda ono, vidi se, lepo izgleda, ali nikakav to spektakl i to je to. Tako da morate razgraničiti neke stvari, ali zašto je to bitno? Zato što stavljate limite vama u glavi i samim tim vam je plafon jako nisko i onda čak mi retko i dođemo do plafona i onda koji imamo u sopstvenim glavama. I onda kada ga postavite dovoljno visoko, onda i da stignete na 60% opet je dobro. Ovako, kada ga postavite nisko i da sve krivite druge i objašnjavate zašto ne možete, imali smo malo problema sa aparatom, ali evo rekao. Ajmo na pac. Samo da mi desu 50-ice. Koje su nam bliže, a? Ono što je bitno, zašto sam ovo pričao? Nisam sigurno pričao da veličam sebe, jer stvarno me boli k***ac, ono. Nije stvar toga kako ja izgledam nešto, nego hoću da vam objasnim da je životno, kao generalno mnogo stvari moguće, samo što se limitiramo nekim budalaštinama koje imamo i postavimo mekani, onda generalno ne ostvarimo to. Ćao, bre. Moram da odvorim još, pa potis. Tu prošli put je bilo 9-8, ja mislim sad ćemo da vidimo da probamo da uradimo 10. Provat ćemo sledeći, samo da im koliko sam radio. Radio sam 9 po 7. Sad ćemo im koliko će gdje sledeći. Eto tako kada. Kada vam neki ljudi, brete, prenesu tako neke budalaštine, eto, u što možemo da prebacimo, možemo prebacimo u trening. Nikako drugačije. Eto, zato što, zašto mi je bitan trening, zašto sam izabrao ragbi kao sport, zašto mi se svidio, zato što svakodnevne gluposti koje ti dešavaju, vredite, gledam da prebacim na neki kao pozitivan način, u smislu da istresam i sebe, sve te neke negativne emocije, kada mi je, ono što vam kaže, kada mi je pun k***a nekih stvari, ljudi, svega, a onda dođem kao ovde, istrošim se i onda smisleno onako prenoćim i onda ujutru shvatim šta kao raditi i šta ne raditi. Eto, ko mi je donao skor, teretana, nije mi donao samo mišiće, kao što vam plasiraju, brete. Niti ono što sam malo pre pričao, znači meni nije point o tome da ja veličam sebe, da pričam sad kao, je, vi kao, ja izgledam dobro. Nije ni bitno, brete, kako ja izgledam, brete. Bitno je da imam kontinuitet u smislu da ovako izgledam k***inih 15 godina, brete, bez obzira dalje zima, leto, sa sitnim modifikacijama. I to je suština, da. Tako da, dokle god imate te limite, kao da i osporavanje bilo koga, i ako mislite da ste ograničeni bilo čime, time što je, nije teretana 3D kvadrata, nemam suplemente, nemam ovo, nemam ono, nikad neće napraviti ništa. Zato što, za sve stvari životno, ako vam nisu date, mnogima u našoj zemlji, nažalost, nisu date, nisu ni meni bile date, morate se boriti. I onda, ako verujete da samo sa prevarom možete da napravite pare, ako verujete da samo prodaju magle možete da napravite pare, da, onda ste u pravu i onda treba time da se bavite. Ja vam kažem da ne može, da nije to realno i da možete napraviti na pošten način. Da li je teže? Pa ne znam da li je teže zato što ja drugačije ne znam, tako da meni nije teže. Da li je teško? Teško je. Ali može, tako da, ali uvek je to ono, neće nikada vas, kad ste čuli kao da neko dođe i kaže, ma da, brate, on je debil, radi 16 sati dnevno. To neće nikada kaže. Nego će da oskori, kao da je usralo ga, jeste, ovo jebe se za lovu, ovo je, ovo je. A brate, ono, to su sve normalne stvari. I ovo nije,
ovo je moj pokušaj da objasnim vama da ne mora onako kako vas ovaj usrani sistem uči, nego da može, brate, pošteno, ispravno, moralno, da stigne do nekih pravih životnih prednosti i do trenutka da onako budete izgrađeni, da napravite nešto životno. Sad svako je različit, svako traži drugačije stvari. To su sad individualne stvari, ali barem da ostvarite ono što želite, jer je u suštini do vas. U smislu, kada vi date sve od sebe, gde god da stignete, bit ćete srećni. A ako uvek imate i tražite izgovore kao zbog ovoga, onoga, ne znam, nisam imao moj, mi nisu dali za ovo, ja nisam mogao, to je skupo, zajebi ga, nikad neće ništa napraviti i to je to. Ovako kad znate, dali, ja uradili ste sve od sebe. Tipa, ja sam dao sve od sebe sad, evo, 9 ponavljam, nisam mogao 10. I to ponavljam iz dana u dan i to ponavljam 5300 dana. Pa šta onda kao, znaš, ništa, idemo još jednu, bilo je 9, prva, druga je prošla, otišla 7. Sad ćemo da vidimo kako će da ide ova. Probat ćemo 8. Nevezano za treninge, jedna stvar koja, tako ja, generalno me iznenađuje svaki dan. Ne znam da sam ja lud ili smo kao društvo skrenuli, nemam pojma, ali ja, na primjer, moj rođendan. Mene iskreno boli ona stvar da li mi neko čestita ili mi nije čestita rođendan. Znači, to je moj stav, u smislu, ljudi koji su mi stvarno bliski, koji vidim gotovo na svakodnevnom nivou, porodica, ovo, ono, kao, aj, kao, čestitaju mi jer je valjda normalno, uglavnom me vide tog dana. Ali kao ljudi ovako, koji me ne vide, znaju. I meni stvarno to ništa ne znači, u smislu, hvala kada mi neko čestita, ali kao nemam taj osjećaj da je to kao sad neko more. Ne znam da li je to kao normalno, i sad, na primjer, ja, naravno, ja ne pamtim datume i zaboravim gomilu rođena i tako tih nekih stvari. Jer kao ono, ne smatram generalno bitnim, možda kad znam da je nekom to jako bitno, pa kao ajde, okej, ali kao generalno mogu, može se desiti da zabore. Ali, na primjer, ljudi koji su mi generalno bliski, u svakom trenutku, ako smo stvarno bliski, dana, noći, godine, da smo se čuli 6 mjeseci ili nismo, šta god, mogu da me pozovu, pa da vidimo ako mogu da pomognem, ako je takva neka situacija i nešto. I smatra se da je to kao odlika prijateljstva, odnosa, kvaliteta odnosa. Znači da budemo tu za ljude i kada je dobro, loše, ali u suštini da budemo tu prisutni kao ljudi, a ne da pamtimo neke formalnosti. Meni je to formalnost, mislim, rođena, tako te gluposti. Ja ne znam da li, i sad ja ne znam da li je to da sam ja lud, kao u smislu što, na primjer, zaboravim tako neke stvari, pa onda ljudi se naljute. Apsolutno živim u skladu s tim da sam im blizak, u smislu da kao da sam tu kada, nebitno da li treba ili ne treba, ali u suštini tu sam kao ono. Meni to sve deluje da smo postali onako društvo forme sa izgubljenom suštinom, da sve se svodi na to ono, mila moja, brate moj, kume moj, ovo ono, u stvari, brate, svako svakog bi prodao za 100 evra, možda jeftinije. I onda, čemu sve to? Zato ja kao generalno, meni su te sve gluposti, ono, to kao ti rođeni, ono, pogotovo kad gledam sad iz muškog ugla, ja kapiram ženama, neka druga percepcija, verovatno njima su bitne te neke stvari, ovo. Kao nekako meni to stvarno, ja sam toliko izolovan iz toga, ali kao da li sam ja kao loš čovjek što zaboravim, kao mislim kao ono, ne znam, u smislu nije ovo kao, ne, ja ne kažem da je moje dobro ili nije, nego prosto mi nije jasno, evo sad kao recite vi šta vi mislite. A digresija na ono kada mi je nestalo, šta nam je nestalo, kartica se popunila. U svakom slučaju, poenta je ta da ako nešto hoćete, morate se boriti. Da očekuje da će vam padne s neba,
da krivite bilo koga sem vas, ništa vam neće pomoći. U svakoj situaciji, pa makar i da je stvarno neko drugi kriv, uvijek će se naći dozu toga šta vi možete da popravite, čak i u tim situacijama. Tako da, mislim da je to pristup životu koji trebate da imate, jer možda vam donese dobro. E sad, da li neki drugi pristup može? Ja ne znam, ja drugačije ne znam. 45-ica, promo 10. Uf, 9. Dobre, evo. Tako bilo i prošli put. Najgora stvar, vraćanje, tego. Idemo na letenje na sajr. Ono naš, letenj. Ovo je bilo teško. Neko se mi upalja na ramen. Evo, na primjer, šta se dešava? Adaptacija u toku treninga, pošto snijemo svaki. Sad ću ja pređem na triceps. Sa ramenima sam gotov, zato što jer ono, kad radimo grudi, radimo i letenje i generalno rade se potisci propadanja sve. Tako da, u suštini, ja dva puta nedeljno radim neku varijantu push treninga, ono. Da su grudi plus letenje i ovamo rame tricepsi. Osjećam već, na primjer, ozbiljan zamor u ramenima. To u stvari nije dva puta nedeljno, nego to je, znači, ako ja treniram tri dana, jedan pauza, pa dva dana, pa jedan pauza. Otprilike, to je neki prosek. Tako da ja, u 6 dana, pa jeste ispadne, to je to. Dva puta nedeljno. I na primjer, to sad traje već mjesecima. I sada već osjećam, krećem da osjećam u ramenima taj bol, u smislu da kao onako polu neprijatno, u smislu verovatno su preopterećene jer su bala mišićna partija. Tako da sad, na primjer, neću da silujem da uradim još jednu vežbu letenja. I na primjer, krećem me boli čak i lakat sad ovdje. I neću da radim predručnje, da gažem opet prednje rame, nego idem da uradim triceps, dve vežbe po dve serije i to je to za danas. I onako je pola 11, pa da ne zaglavljujemo ono do 12 sati u teretani. Prošli put je bilo 60 puta 8, sad ćemo da vidimo kako će da ide. Više je stvar navikavanja zlobova i sve. Deset. Samo nije. Generalno, svakodnevno, ono, susretan je sa ovim sistemom ovde, u kom živimo, u državi koja je Srbija i koju generalno, ono, ceo život se bori. Mogu sam da odem odavde 300 puta, ono. I kroz sport i ovako, poslovno, kako god. I kao, sam bio klijent, uvijek sam bio fazonom, a ne, kao, napravit ću sebi da mi ovdje bude dobro, kao ovo moja zemlja, moj grad, ono, Beograd, odrasta sam. I onda dođete u neke godine, tipa ono, eto, 32. I svaki dan se susrećem sa takvim primitivizmom i površnošću da se zapitam, ono, ima li smisla? Ima li smisla? Zašto su svi ti ljudi otišli odavde? Pa nisu ni oni debili, mislim, ono, kao, još sam ja kao odavde, ono, kao beogradsko dete, u smislu adaptiran sam na razne situacije i na život ovde i okej se snalazim, mislim, kao,
i više nego okej. Ali neka samo kao samo razmišljam da li je problem u meni ako sam u sistemu gde se u suštini veći broj ljudi uklapa nego što se ne uklapa, ja se ne uklapa, možda i kao onda nije stvar, brate, sistema, stvar je mene, brate. Moj normalno, sistemski nije normal. Tako da, svi imamo možda kao neke male krugove, ono, naše, neke kao mikrozajednice, ali sve je to okej dok ne dođete u neki stadijum da, na primjer, imate decu i tako, i onda, koja mikrozajednica? Pa ne možete vi da zaštitite dete, šta sad kao, počete da ide državna, privatna škola, zavisi kakve su mogućnosti, sve. Šta vam to garantuje? Mislim, ono, kao ja sad, kad gledate šta se dešava i ko se vide po tim privatnim i to, na kraju ispadne možda državna škola bolja, a državna škola, ono, da će neko da nosi nož, satare, bode, o, ko zna šta. Tako da, eto tako, znaš, nekad me, dok snimamo pa dobijem tako neku informaciju, u stvari, gde živim, ne bukvalno, ali ja to skapiram tako, u kakvom površnom sistemu živim i da ja nisam adaptiran na to i onda naravno da će biti sve pogrešno protumačeno kada vi ne funkcionišete po ustaljenim principima površnog društva i to je to. I onda ili se naviknete da trpite, pokušavate to smanjite ili vodete u tripe za materine. Tako da vidjet ćemo šta će život da donese. Idemo još jedan. Moram se izvući. Imamo još pot, ovo iza glave, senzija. I gotovi su. Dakle, da, to on kaže. Tako da, da, jasno mi je da ovde danas, realno, ja treba da vas snimam ono čenje, gdje te kolima benim ili bilo čime materijalnim satom i tako tim stvarima, jer onda ćete vi da precipirate i onda ćete drugačije da me gledate kao, a kao vidiš, tako ima smisla, kao znaš, ko ja vozim ono, ne, zastavu 10, imam u džepu 5000 evra koju mogu da potrošim tog trenutka. To je k***a, šta kao tu, jer siromašno društvo percipira po jeftinim materijalnim stvarima, jer automobil nije merilo bogatstva. I, ali, ne mogu ja da menjam društvo, u suštini, ja bi sad trebalo da se prilagodim tu, ali, boli me k***a. U suštini, ja se trudim da vam prenesem moje životno iskustvo, moje trenersko iskustvo, moje iskustvo iz teretane, da vi možete da naučite nešto od toga, da vam dam neku vrednost, da čujete neku drugu stranu priče, pa da onda čujete još neke i tako dalje, da možete da spojite slagalicu, a ne da se plastificiram kao većina i da budemo svi slični i slušamo istu priču i svi nazadujem. Zaglupljujem. Tako da, nadam se da ću pozitivno uticati na nekog od vas, da uzmete stvar u svoje ruke, da shvatite koliko možete, jer da sam verovao limitima, da sam slušao okruženje, da sam bio slab pred glupim komentarisanjem mojim ulaskom na društvene mreže, ko zna gde bi danas bio, ali na kraju kao zahvalan sam na svim tim stvarima danas, zato što su me sigurno ekstremno očvrsnule i izgradile moj karakter verovatno na onaj način na koji sam donekle ja hteo. Tako da, da li bi to poželeo svakome, ne. Da li mislim da je moj put najbolji, ne. Da li mislim da možda stigne do ovde lakše, da. Ali, ja ga nisam birao, izabrao je on mene, tako da, tu smo desno. Probamo 20 puta 14. I ovo je svakako još jedan vid borbe sa onim što se servira. Bilo je 14.
14. Generalno ljudi koji me znaju, ono, pa sad, na primjer, ovo je što ja snimam, generalno sad za YouTube, ja ovako pričam, ono, celo život. Čini, ako se družite sa mnom privato ili me znate, mogli ste da čujete iste rečenice koje sam govorio sad na YouTube-u, mogli ste da čujete ovako od mene pre, ono, 5, 7, 3 godine, nije bit. I, ali šta je suština? Kao tipa, kao da smanjim u smislu, to jest da se kontrolišem u možda kao prozivanje. U stvari, kao nije to prozivanje, nego je to iznošenje činjenica. A znači koja je razlika? Što, na primjer, ja sad kažem da je kreatin monohidrat najbolji i da generalno, brate, krealkali ne treba da pije skoro nikad. Znači, skoro ni. Postoje određene grupacije ljudi koji mogu da ga piju, kao, ali uopšte nema veze s teretanom. I vi vidite mene, posle dva meseca ja reklamiram krealkali. E sad, razlog zašto ja to mogu da pričam je taj što nećete nikada me vidjeti da reklamiram nešto u što sam ne veram. Znači, ja sad mogu da kažem, brate, da mi je svi ljudi, brate, ovi, brate, poludegenerici koji, brate, uzmu i reklamiraju kockanje, kladionice i sve, brate, da su degenerici, brate, i da ih ja ne poštujem zbog toga, zato što nisu morali to da urade, pogotovo većina njih koji su pravili lovu i bez toga. Hajde, nekim učenici, ko zna šta ih manateralo i sve, ali ljudi koji generalno su već imali love, izaberu to. Ali zašto to mogu da kažem? Zato što ja to neću raditi. Ja neću da reklamiram kladionice. I sad, ja sebi zatvaram vrata u smislu toga, ili sa druge strane gazim svoju reč ako to prihvatim. Ali moment taj da meni kako god život izgleda, ja to neću prihvatiti. I onda realno mogu da pričam o tome skroz otvoreno, jer ne ostavljam otvorene opcije, ne stvar za to, nego i za Herbalife. Ja neću reklamirati Herbalife. Evo, Cristiano Ronaldo ga reklamira, za koju lovu ovo, ono, ja ne bih reklamirao, iste pare da mi daju sad po Cristiano Ronaldo, ja ne bih reklamirao Herbalife. E sad, neću moći da testiramo, zato što mi nikad neće dati te pare, ali možete me testirati, evo, nek se javi neka firma, kladionica, šta da vidimo, nek mi pošalju ponudu da vidu da ću me prihvatiti. Tako da, pričam ono što mislim. I boli me s**k. Ljudi koji su mi blizu znaju kakve sam ponude imao od sportskih kompanija ovde, da snimam u njihove opreme i za aplikaciju i ovde i sve. I realno šta sam odbio i mi smo dogovorili kako se dogovorio sa Kvarcom. Tako što smo seli da popijemo kafu. Ja sam čuo priču vezano za Active Farmu i Gymster. Koliko je nekako onako zdrava priča. Srpski brend. Bore se, brate, novi su na početku, sve. On, gotivan dečko, brate, normalan lik. Navija za Zvezdu, jebi ga, to mu je mana. Hop. Ne može niko bude savršen, brate, i dogovorili smo se, brate. Tu nema priče, brate, oko love, ni oko čega, brate, zato što to je najmanji problem kasnije dogovoriti, sako smo mi na istim talasnim dužinama. Tako da, hoću da vam kažem da životni izbori koje sam pravio su bili u skladu sa mnom i onda mi nije bilo teško da istrajem na tome i možda je to najbitnija stvar koju bih apostrofirao sada, jer mogu ljudi da pričaju šta god hoće. Po svakom. I to je normalno. I treba da pričaju, mislim. Ali, na kraju, gde su vam dokazi? Vidimo se u drugom klipu. Ćao.